Pozdrav, dragi moji. Evo jednog kolača koji svi volite. Jer je prost, jednostavan, a ne može jeftiniji da bude. Za ovaj kolač vam je potrebno samo dva jaja. Dva jaja. Koje ćete umutiti sa 100 grama šećera. Možete i sa manje, ako želite. Znači, idemo belance najprije umutiti sa 100 grama šećera. U belanca umućena sa 100 grama šećera dodat ćemo 100 grama brašna, pola praška za pecivo, to ima malo, još malo da dodamo, ima tu vanilin šećer, ja ćemo to da izmučkamo. Super. E, sad kad smo to uradili, sad ćemo da dodamo ova dva žumanca. Dva žumanca. Dodat ćemo kockicu maslaca istopljenog. Zatim, nešto mi tu još fali, a šta mi fali, sad će da vidimo. Korica limuna. Jogurta. Vidjet ćemo, ćemo da dodamo cijeli 100. Još 50. Tako. Jednu kašiku ćemo da stavimo na dno. A zatim ćemo da poređamo jabuke. Kocke jabuka. Malo sam cimeta trebala da stavim. Samo malo da koliko zamiriše. Ovo je polomljena. Između stavljamo malo suvog grožđa. I preko toga ide ostatak testa.
Evo ga. Idemo u rinu na 200 stepeni 40 minuta. Fantastično. Osjeća se cimet. Nemojte zaboraviti da stavite u jabuke. Baš je lepo. Evo, to bi bio predlog za jedan lep kolač za posle podne. Znači, uz kafu, ono popodnjevo koju pijete, po par čevaka kolača, ma lepota Božja. O, baš je lepo. Baš je lepo. Rastre sit. Da, ne može bolje biti. Pozdravljam vas sa kanala, čujemo se sutra ponovo sa novim receptom. Uživajte uz bakine recepte, pravite i degustirajte. Sve vas pozdravljam, ljubim, ja i Deka, čujemo se sutra ponovo. Ostavite nam komentar, lajkić i prijavite se ovdje na kanal. Hajde, vaš 65 i više posto se niste prijavili, a gledate. Pa dajte, prijavite se. Evo, tu imate subscribe. Ništa ne košta. Samo taknite to i ono zvonce, aktivirajte i dobit ćete obaveštenje svaki.